И после мы идем дальше на мой видео, значит. Ой, переделаем, ой. Ой, видишь, спина. Бетер, йо. Офигеть, на тебя нам да. Сейчас она вызвала, это два. Enter a name. Давид. Ютубер. Добро, ой, фейс, я не смотрю. Хорошо. А он иначе можем удаблить. Значит, может, ой, ой, мне сидя. Не, можем поменять. Давид, это то. Видим, ой. Пин, чуваки. И да се слично чао овај Ада Рио на мобителу. А ово је за убрзање, значи. Чао, значи ма само прва три мјеста, ја сам. Овде нас има заправо само четверо. Не, умро сам. Imam samo troje, ajde, ja ću početi biti prvi, znači ovaj prvi ima 2000 RPM-a i 2 chill-a, to je maksimum RPM-a. Evo da ovaj unlimited, znači prvi nas ima 4, prvi ima 637 RPM, probat ćemo, to ćemo mi probati osvojiti, probat ćemo na preći. Samo se njene moram čuvati, moram se čuvati svih drugih. Ovo je za ubrzanje. Znači ako nešto trebam ta ubit napast za Eldra vaše uništim. A moru i na primjer pomoću ovdje. Čim se Delnić izašao ili ne znam. A ovo je da stvarno ne lada čovječe, imam puno FPS. Da, znači, znate o čemu pričam. Ovo je za Iru. Ja sam još uvijek treći, ovo ima 503. Drugi sam. Prvi sam. Mislim da baš puno ne igra, baš puno ljudi ovu igru. Je li to do servera da se respawna u serveri ili ne znam šta. Možda sam ja ušao ono, znate, server baš ono. U tom trenutku da je ono. Da je respawn počeo. I zato tu nema ničin. E se sad možete brže vrtim zbog ovdje ili nešto. Zašto imam više bodova. Zahvatite, neki dolar. Basti me čuz dva ova teleportera. A to je zapravo čao, ne znam šta. A, koliko ih ovdje ima. Orlita je teško da ćemo naći. Ne znam ili jeste igrali nečad, neku, na primjer, Ađa Rio, a ste igrali
Da bi se ostalo samo dvoje, na primjer, na serveru. Ja sam jednom došao u situaciju da nam se ostalo samo troje na serveru, onda. Ono, znate, troje nas na serveru, nema ni prož. Ono, vi pokupite sve ove, e, ovaj lič sad gotov. Što su gotov, da, da, da. Ono, nemoš ti tu ništa, da, da. Evo da, uništio sam da. Ej, pizdruta. Uuu, koliko sam mu uzeo od. To, ne mislim da to bio lipa voda. Ovaj, lide vo, lida vo, pa. Ne znam, čar se čita to. Ajme, koliko ovih bodova tu ima. I čao točnica, koju mi skupljamo. Mislim, jedan biti zalet. Ne, tu, mislim se tu, mislim sam tu. Ajde, hoće li biti 1000? Ja bar trošim. Da, trošim te tač, kao ubrzavam. Ajmo probati osvojiti 1000 bodova. Ako osvojimo 1000, to će onda biti super. Pšš. Kak nas ovo basa, ljudi. E, 1000 nije još 92. Ali imamo više 1000. Volio bi da nađemo ovo ZHS za ovaj dolar. Ja vidim da ne igra puno ljudi ovo. E, tu je, tu je, tu je, tu je. A ovaj put neće pobiti ZHS za. I nesto je. Gdje si nestao? Nestao je ovaj zahvac dolara. Pa neš mi nestao, znaš ti to? Ja ću te otit. Ja ljudi, ja ću nađem da vratim se čovječ, ja ne znam šta je ovo. Ljudi, ja ne mogu naći. Nikol. Je u ZHZ-a i sve vam prešao. Evo da. Evo da. Vidite liča. Vidite da. Dobro, dosta damage je on dobio sad od mene. Ali pomjeru je lič. Možda ima head da dobije ono kao duple ovaj. Duple bodove sad poču. Svi mi znamo što splava, nema torna, nema timanja, nema ničeg.
Marko, ja odustajem, pričeš ti ovo. Vidim si je to ili, ljudi. Dosta ne, tek dosta je bol.